Sad smo bojice u kadru. Uz kadru. Sija. Sija! Ćao ljudi, sa mnom je Miloš. Ćao. Miloš je jedan od boljih majstora za bicikl u Novom Sadu, a ponekada i vozimo bicikle, obojica, i danas ćemo da pričamo na temu zašto vozimo ovakve krševe od bicikala. Da objasnimo. Da. Pa ja sam za varijantu da je jednostavnost pouzdanost i to je glavni razlog zašto ja vozim, da kažem, old school bicikl. Neko ko to sad vidi, rekao bih šta je ovo starudija. Nemojte stručne izraze old school, nemoj te strane. Ćeš da uzet ću kameru pa da pokažemo tvoj bicikl, da objasniš sve prednosti i mane, zašto si šta birao i što to voziš. Može, da. A onda ćemo i ovu drugu kršinu da opišemo. Može. Naravno, ajde idemo onda. Uzimam kameru. Ovaj bicikl je Giant koji je u osnovi bio trekking bajs. Ja sam od njega napravio gravel varijantu. Što se tiče od novih, da kažem, sistema, ima jedino ovaj sistem jedan puta, sad koliko želi, voli, može. Takozvani one by na staroslovenskom. Tako je. Ja sam u tome video jednostavnost, u tome sam video da je meni tako lakše za održavanje, za vožnju itd. Da se ubacim bez prednjeg menjača, sa samo jednim lančanikom. Tako je, napred ide lančanik. Broj zuba zavisi od vozača, od terena gde će se voziti, od fizičke spreme vozača itd. Tako je, ili nespreme. Pedale uvek biram kombinovane, da mogu da vozim i sa sprintericama i sa bilo kojim drugim patikama. Nije reklama za... Je li ovo za podršku borbe protiv raka dojke? Tako je. Boja? Ovaj bajs je od hrom molibden materijala, može da se natovari i da mu ništa ne bude, da trpi, da ćuti i da trpi. Gume su švalbe sa zaštitom protiv bušenja, tako da sam uradio sve što sam mislio da treba da uradim, da bi bajs bio što pouzdaniji za višednevne ture. Ovo je namena bicikla. Ajde prvo to, znači šta je suština ovog bicikla, šta je željeni cilj da se dobije od njega? Namena bicikla je da može da ide na višednevne ture, da može da bude lako da se održava na terenu, da može da ponese tereta, da može da izdrži i ako pada neka kiša 2-3 dana, da mu ne smeta, da bude na suncu, svašta nešto, da može da se vozi po asfaltu, da može da se vozi po off-road terenu, tako da bude maksimalno univerzalan, a da uz to i daje neku udobnost, pošto je ipak višednevna vožnja, na primjer. I da dodam, jednostavno se održavanje, sad ispravim. Da, pa to je ono što sam prvo rekao. Robustno, pouzdano. Tako je. Znači, bez hidraulike, samo čista mehanika, što bi rekli, kao lada njiva. Lada njiva. Ništa, ajde, ćemo onda od početka da krenemo. Korman sam birao, to je gravel korman. On je malo širi od običnog, da kažem, drumskog kormana. Pritom je udobniji i upravljiviji, pogotovo po neravnom terenu. Širi se pri dnu, na stranu beži, jel? Da. Kako se zove dalje, na primjer, obavezno je svetlo koje radi na dinamo u naobli prednjeg točka. To je važno zbog isto, znači ako si na terenu dugo van civilizacije, treba ti nešto što non stop svetli, a da ne traži punjenje svako veče, na primjer. Kao moja devojka. Isjeći ćemo ovaj deo zbog male dece penzionera. Nosač prednjeg bisaga, nosač zadnjeg bisaga. Bisage isto su od kordure, znači uvek se biraju materijali koji su pouzdani, dugotrajni. Kočnice su V-brake, to su one koje ne valjaju. Da. One koje ne smeš da voziš po šumi i van asfalta, jel? Da. Pogineš odmah. Da, mora da bude hidraulika disk, naravno. Je moguće da se na off-roadu koči bez diskova? Sa natovarenim biciklom? Pa ja mislim da je to montaža, to je. Ako nije AI, onda je Photoshop. Šalim se, hidraulični diskovi su super, ali što se tiče pouzdanosti uvek bi birao mehaniku. Pa makar i mehanički disk, ali hidraulični ne. Dalje, znači ram, rekli smo da je hrom molibden, to je Giant, pouzdani je ram, nema tu mnogo rasprave. Pogon je Shimanov, kaseta Shimanova, lanac Shimano, mislim da je. Kočnice su Tektro
i gume su švalbe, to sam već rekao. Bez velikih krampona, ali, Pa to su neki... ali ipak sa kramponima. Tako je, Da ne to je može sitniji krampon da može da ide i van znači, asfalta. Naravno ne neko ekstremno blato itd. Ali je dovoljno brza na asfaltu, dovoljno efikasna na zemlji, pesku itd. Čak i neko blato. Sic mora da bude naravno dobar. Ovo je Fizikov sic s kojima sam zadovoljan. Ćemo vratiti sic? Neću, ne kupi sebi. Keper traka isto Fizikova, odgovara, lako se održava. Kako je tvoje belo ostalo tako belo? Pa oprano je pervolom. Znači lako se briše i održava. Tako je. Kvalitet je dobar. To je u principu... To je to, stavio sam i nožicu. Nožica je ozbiljnija, nosivost 50 kg ove nožice. Znači može da ponese natovaren bajs, da mogu gde god da se zaustavim, da ne moram da tražim gde ću da grebem ram, jel te? Nego lepo naslonim kulturno Ko gospodin. Tako je. A tu samo jedna podpitanje, digresija. Ljudi, to koliko vidim po internetima ovim, za off-road kažu za nožicu ako ima bajs poginućeš, otkačit će se, zakačit će. Kako su tvoje iskustva po tom pitanju, pošto ti voziš samo 30 godina, ako ne i više, pa onda, eto, jesi neiskusan. Ja sam iz porodilišta došao biciklom. Pa to. Pa iz mog iskustva, ako je nožica u kvalitetu, tih problema nećeš imati. Eventualno možda za neki hardcore MTB bicikl i takvu istu vožnju, nožica bi možda pravila problem gde imaš doskoke itd. Ok, ali za ovakvu neku vožnju nožica je uvek dobrodošla, tamo posle da smeta. I u vožnji, a pogotovo van vožnje kad ti je preko potrebno. Eventualno za neke takmičarske bicikle gde je svaki gram bitan i možda za drumske bicikle, pošto vozači imaju posebne potrebe. Treba svako da stavi nožicu da vidi blagodeti nožice, ali dobre nožice, pa tek onda da priča o tome. Super. Jel ima još nešto što bi dodao ili oduzeo za ovaj bicikl? Pa nemam pojma. Spomenuti? Nemam pojma, verovatno sam nešto preskočio. To ćemo dodati. Da, po meni je važno da bicikl ima automobilske ventile, ove kao na apencu, što bi se reklo. Da. To je po meni jako važno. U svakom selu ako se zaustaviš, svaka kuća ima pumpu ili kompresor koji će to da moći da naduva. Jasno. Da, oni presto su tanji, hoće lakše i da puknu. Hoće da se oštete, nećeš moći svuda da ih naduvaš tako da naduvaš gume tako da češće prave problem. A oni što kažu, onaj stari ventil Dunlop, to je u principu nije dobar. Nije pouzdan. Da, dobro. Hoćeš sada da opljuvaš i moj bicikl? Pa, ajmo. Što kažu roast, što bi rekli stari Sloveni. Pa, tvoj bicikl je donekle sličan, a odnekle je različit, jel te? Kod tebe je malo drugačija geometrija. To je možda ispram godina. Starost je grozna. Nešto desilo ili si samo... Ne, samo idem sporo. Sve je okej. Pokazao i dokazao godinama. Ovde ima prednji menjač i ima 3 lančanika. 3 lančanika napred. Od kojih je ovaj najmanji baš stvarno mali sa 22 zuba. Tripla uvek znači, nudi širi i veći opseg nego one by sistem, ali ono je, kao što sam rekao, laganije, znači sve ima svoje prednosti i mane. Ovaj sistem je teži, komplikovaniji, više stvari koje mogu da krenu naopako, ali pruža veći opseg prenosa, pogotovo na duže staze to može da znači. Ovde bi ja zamerio što je samo jedan bidon. Recimo sad, ako se ide na duže, recimo da je brava višak, a da je još jedan bidon nešto što bi trebalo. Ja sam u Novom Sadu, tu puno kradu. To je tačno. Osim toga je poprilično slično sve i na jednom i na drugom biciklu, i što se tiče materijala samog rama i što se tiče komponenti, sve je manje više isto. Slično, barem isto je mini V-brake, iste su možda čak bukvalno iste i ručice, kočnica. Korman je ovde više drumski. Takođe imamo, znači, svetlo, kvalitetno dinamo. Dinamo je isto tu napred. I to je uvek bolje od punjivih svetala. Puno lakše, praktičnije. Tako je.
Pedale, jel vredi komentarisati, to se isto razlikuje, jel? Pedale, da, ti si na primjer odabrao flat pedale. Mislim, ovo su kvalitetne flat pedale, nema tu greške. Ostavljaju doživotne tragove na cevanicama, jel? Tako je. Prijatelji stopala, protivnici cevanica. Mora s kostobranima da se vozi, onda sve okej. Tako je. Ti si opremljen isto bisage napred-nazad, plus imaš što bi rekli, Strangeri frame bag. Koji je zgodan. Kod mene to ne može da stane zato što je manji ram. Jel to može da se kupi u Bike Teamu i dalje? Može se napravimo kupi. reklamu, a ovo stvarno je okej, kupi. mislim... Dobro je, vodonepropusna Pokazao mi je, se super. može da preživi kišu. Kad sam to kupio, ima više godina, jel? Pa možda ima, Ja mislim možda ima bar 2 sezone. godinu dana, možda 2 sezone. Dve sezone ima. Dobro se pokazao, a nije nešto skup, tako da, eto. Kod tebe su down tube shifteri, drugačiji je sistem. Kod mene na Kormanu, to možda nisam spomenuli, ali dobro. Kod mene na Kormanu, kod tebe down tube. Koje su to razlike? Pa ne znam, može to lična preferenca, ali meni je zgodnije da mi je pri ruci, jel te, mogućnost menjanja brzina. Ručice menjača, znači kod tebe tu se nalaze ručice na Kormanu pri ruci kad se vozi. Ovdje se mora sagnuti malo, može se ušine čovjeka koji je godinama. Tako je. I ove su frikcione, nisu na klikove. Da. Tako da... To je isto neka razlika. Pa i opet jedna druga ima prednosti ima. Ova je prostija, dugotrajnija, sigurno, metalna je kao prvo, ali je manje precizna, treba više iskustva sa njom da bi potrefio svaku brzinu u svakom trenutku. A ona je preciznija, ali ima puno plastičnih delova, tako da je samim tim podložnija kvaru, lomu itd. Da li nije skupa, može se zameniti, može se naći druga? Je? Može, da, ona košta, mislim da je ispod 15 eura. 5 minuta straha. Tako je, ili 5 minuta straha. Kod tebe je šticna sa amortizerom. Da, zato što sam lakonja. Ovo je jako zgodna stvar, znači savjetujem. Nije baš jeftino, ali je jako dobro. Savjetujemo, znači to ako možete da priuštite, obavezno uradite, pogotovo za neravan teren. Sice vidim isto fizikov. Da, vratit će čoveku, da, mislim... Nek ima i on, ipak je njegov. Mimo toga, da, kod tebe isto nožica u kvalitetu montirana do duše na zadnjem delu rama. To je sad opet kome šta zgodnije. Tamo kod tebe je na sredini rama. Tako je. Ajde, hoćeš da prikažemo to još za nožicu? To koliko kome može značiti ta razlika? Mislim da je ovo tvoja... Sad ispravit ćeš me. Ovo bi trebalo da može da nosi onako cijelo prase i sitnu decu, jel? Ova je deklarisana 55 kila. Znači ono kao za motocikl, maltene. I onda ja bez straha ceo natovaren bajs mogu da ostavim, da stoji, da ne brinem da li će pasti, slomiti se itd. Mana je uslovno rečeno što pedale će udariti u nju ako čistite lanac, pomerate, okrećete dok je na nogari. Eto, nije to nešto pretjerano bitno, ali eto... To je retkost, da, uglavnom. Da se obrati pažnja, ako se gura biciklu nazad, onda hoće da ide nazad pa da zapne. To je pod uslovom da niste podigli nožicu u trenutku kad gurate bicikl. Poenta je uvijek kad bicikl je u pokretu, nožica je gore. Kad bicikl se zaustavi, kad hoće da ga negde ostavite, onda se nožica spušta. Nema potrebe gurati bicikl dok je nožica spuštena. To treba obratiti pažnju. Napravit ćete problem. I sa onom drugom je rizično, ali neće udariti pedala. Tako da, ovdje je ta razlika što je nožica pozadi, tako da ova nožica je nešto slabija i ako ram nije dovoljno jak, može da napravi problem, tako da nije za svaki ram bezbedno. Nije ni ona, mora imati ram isto nosivo za nožicu dobru, ali generalno ima prednosti neke praktične u nekom smislu, tako da, kao i sve ostalo. Kao i sve ostalo, ja bi rekao, znači, i sve ovo što smo ispričali, puno toga što se tiče na biciklu je individualno. Neke stvari su činjenica, ali puno toga je individualno. Kome šta više prija, odgovara, itd. Znači, neke stvari jesu činjenica, ostalo je ko šta više voli, nek izvoli. Ne znam šta bi još ni rekao. Ne znam, sad ću napraviti modelnu špicu, kao nadrealisti, top lista. Top glista? Ja ću u montaži da isečem one delove gdje smo govorili istinu. Dobro, pa dobro. Ništa, hvala vam puno što ste gledali. Ako vam se ovo svidelo i ako zanima, možda napravimo još jedan video. Možda još 2. I možda jedan audio. Možda i audio, možda bude i audio, vidjet ću da će se čuti nešto.
To je to. Pozdravljam vas. Pozdrav. Vidimo se. Ćao. Ćao. See ya. See ya.